Papan je u govnima. Neće što on zna. Ohoho. Opa, doće Benz sa farme, evi ga izvuče. A šta će biti dok ne dođe do kardana, dođe do kardana na uspust. E, ovo ako bude dobar snimak, šaljem ga na internet. Motaj, Roki, motaj. Ovo, sad je plug. Ovo, sad ga jebe, daj. Sad ga jebe i plug malo, malo ore govna. Op, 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 op. Da, da. U jebote, smrzla mi se ruka da sam znao polnog rukavicu u pičku, duo ovaj vetar. A kako će ovaj? Pojim je ventar. Posto ima. Uvoj, ako ne znam budeš, uslika. Na onom snimku si i ti vidiš kad on peva, ali ti čutiš i sediš. Op, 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 op. Gdje je dalje u dobro? Sad će on čeka sajlu. Ljudi dođe prema na saradnju. Gdje će, šta da... Dobro, dobro, Roki. E, pazi na govna! Različiti ekran. Sreća što si profesionalac, pa znaš. Ej, bit ćeš opet na internetu.